Stručnjak za gmizac sve pozvan je da ukloni zmiju otrovnicu iz jedne baštali, kada je tamo stigao već je dograbila žaba. Upravo sam bio svedok veoma uzbudljivog događaja, napisao Jamie na Facebook stranice službe za uklanjanje zmija. Njega su, kako prenosi Daily Mail, pozvali u jednu kuću u Stuartu, predgrađu primorskog grada u Australiji. Žena ga je zamolila da iz njene bašte ukloni tajpana, treću na listi najotrovnijih zmija na svetu. Međutim, još dok je bio na putu od nje, pozvala ga i obavestila da je zmiju upravo pojela žaba. Kad sam tamo stigao, zmija je već nekoliko puta ujela žabu koju je skoro progutala, napisao je Čapel. Ne želeći da rizikuje da žaba povrati, a zmija pobegne, Čapel je jednostavno poneo žabu. Dobro je podnela noć i ako preživi, pustit će mu je prirodu, kaže on. Nažalost, zmija nije preživela.